A moja sljedeća gošća je novinarka, aktivistkinja, blogerka, aktivna je i omiljena i na društvenim mrežama. Međutim, njena priča je priča kao i svakog građanina ove zemlje. Hajde, sada ćete u narednom prilogu vidjeti o kome se radi. Na mestu gde su danas spojena dva mosta na Ibru, prvi mostovi pojavili su se sredinom 19. veka, prvo pontonski, pa onda drveni, a 1928. i takozvani gvozdeni most, ponos grada koji se tada ubrzano razvijao. No ratna dejstva u Drugom svetskom ratu nisu ga poštedela. Prilikom povlačenja i borbi za oslobođenje kralja 1944. godine, Nemci su porušili most. Ostali su stubovi, gvozdena konstrukcija koja je bila i u to vreme karakteristična je ostala u Ibru. Niko ne zna da li su ostaci Ibarskog mosta završili na nekoj drugoj reci, ali se sa sigurnošću zna da je jedan most sa Save, nekada ponos Beograda, kojeg više nema, delom završio u Kraljevu. Ova metalna konstrukcija prvobitno je bila deo mosta kralja Aleksandra na Savi u Beogradu. U noći između 10. i 11. aprila 1941. kraljeva vojska minirala je most da bi sprečila nadiranje Nemaca u grad. Konstrukcija je završila u reci iz koje je izvađena nakon rata, a 50. godina i ugrađena u ovaj most na Ibru. Pojavila se ideja da se ugrade elementi konstrukcije sa Savskog mosta kralja Aleksandra, koji je porušen 1941. Tako je i ta priča nastala da Ibar teče ispod Savskog mosta. Dva mosta i čitava ratna istorija jednog grada i danas počivaju na istoj konstrukciji i istim težnjama, da se obale spoje i premoste, a iz prošlosti nauči po koja lekcija o važnosti onoga što iza sebe ostavljamo. Za televiziju Pink, Marijana Stevanović. Ovo je nekada bilo snimljeno za televiziju Pink. Moja gošća je Marijana Stevanović, novinarka koja je ostala bez posla i njena priča je možda i tipična, baš kao što sam i rekla, za mnoge građane naše zemlje, ali svoju priču će ispričati upravo ovde u našoj emisiji na televiziji Naša, televiziji Istine. Dobro jutro i dobrodošli. Marijana, recite nam, kada je snimljen ovaj prilog? Mirela, hvala vam na najavi koja je samo delimično tačna, ali objasnit ću kasnije zašto. Ovaj prilog je snimljen pre 7 godina, otprilike, 6-7 godina, tad sam ga ja i postavila na YouTube, a njegova gledanost je nekako porasla za 24 sata nakon otvorenog pisma Biljani Srbljanović, 4 godine kasnije. Hoću vam kažem da neke priče poput ovih koje sam ja za televiziju Pink radila najvećim delom, dakle slične ovoj, 10 godina, ostaju zauvek aktuelne jer iz njih nešto naučite novo, bilo da ste neko stariji ko to nije znao, mlađi. Ja volim kad ljudi iz priloga nešto nauče ovakvih, a s druge strane vama ostane jedna divna priča koja sada, evo, meni često služi kao građa za blogove i ono što piše. A zašto ste rekli da je moja najava delimično tačna? Zbog toga da sam baš omiljena, pa jesam. Delimično i određenom krugu ljudi. Dobro. A zbog toga, to mi zamerate, što sam rekla da ste omiljeni. Ali jeste omiljeni na društvenim mrežama, vi imate dosta pratilaca. Hvala vam na tome. Dosta, da, to je relativan pojam, ali imam, da. S obzirom na to da sam privukla pažnju svojim postovima o društveno angažovanim zbivanjima, eto da to tako nazovem. Aktuelnim temama. Aktuelnim temama, bilo da su one dnevne, bilo da se one kreću od pojedinca ka opštem ili obrnuto. I uvek mi je bilo važno da to ima nekog smisla, da nekoga pokrene, da nešto promeni, da ukaže na problem, da li lokalne zajednice, da li šire sredine. Tako sam privukla pažnju ljudi koji, verujte mi, se širom Srbije, jer ja sam pokrivala pola Srbije u vreme svog rada kao dopisnice. Vi ste dopisnik 10 godina radili kao dopisnik iz Kraljeva, je li tako? Da, ja sam radila kao dopisnica iz Kraljeva i okoline koja je tada pre 10 godina bi više od 10 godina sada, jer ja ne radim posljednje 2 godine na toj televiziji. To je prosto područje od maltene Tutina do Kruševca, jer opština Kraljevo je teritorijalno
najveće u Srbiji, to mi je 150 km, vi pokrivate sve. I onda doživite da u novinarskoj karijeri prođete ono što neko nikad ne prođe, a radi isti posao kao vi 40 godina. Šta je to što ste vi prošli? Zemljotresi, požari, poplave, velike tragedije, velika ljudska muka, nepravda. S druge strane, uvek postoji taj balans da se dešavaju divne stvari, da neki ljudi postižu fenomenalne uspehe. I jedini način da saznate za njih smo u stvari bili mi, mreža dopisnika koja je govorila o tome kako se živi kad se izađe malo iz velikog grada. Jer suština je ista, ali su nijanse u pitanju, jer jako je teško biti hrabar i govoriti o tim stvarima u maloj sredini. Otud i to da nisam omiljena dobrom delu, nažalost. Zato ste neretko i završavali na sudu. Jeste. Šta se dešavao? U mom slučaju je princip obrnut. Ja sam bila ta koja je tužila. Koga ste se tužila? Tužila sam policajca, recimo. Zbog čega? Zbog nasilnog ponašanja. Šta I verujte mi, to se desilo pa sigurno pre dobrih 7-8 godina. On je bio jako nasrtljiv i neprijatan. Ovo što danas viđamo u medijima kao uvrede je ništa za ono što sam ja čula od policajca Policijske uprave Kraljevo u to vreme, koji po godinama može da mi bude otac. I ja sam rešila da se tome suprotstavim tako što ću sama da odem u policijsku stanicu i prijavim određenog policajca, jer, naravno, naučite prvo zakon, pa znate šta vi smete, a šta on ne sme. I uspela sam, verujte mi, da sam, taj proces nije trajao dugo, Policijska uprava u Kraljevu je pokazala zaista veliku odgovornost da to vrlo brzo uradi, i taj policajac je suspendovan na 6 meseci, skinut mu je deo plate na određeno vreme, sad se više i ne sećam, ali više nikad nisam doživjela tu vrstu neprijatnosti. I sigurna sam da u tom trenutku pola policije, recimo, bilo na moje strani, jer rade svoj posao časno, a ona druga polovina nije. Srbija je cela podeljena, nažalost, i to nije dobro. Mislim, nije dobro ni za koga. Osim, eto, takvih slučajeva gde ste završavali na sudu, vi ste negde u javnosti poznati po otvorenim pismima. Možda i najpoznatije vaše, da kažem... To me lansiralo u ove društvene mreže, mislim, da, u ove... Ali negde je to sad i prirodan sled, da svi novinari i ljudi koji se uopšte bave javnim poslom, prosto je neminovno da nisu aktivni na društvenim mrežama. Mirela, to verovatno znate, i sami dugo radite ovaj posao, tražite način da dišete. Vama je voda već preko nosa. Vi ne možete više da dišete, vi nemate mogućnost da ukažete na sistem koji u zemlji ne funkcioniše. Dakle, ova država institucionalno ne funkcioniše ni u jednom svom delu onako kako je sama sebi propisala. Dakle, ne kako biste vi ili ja želeli da ona funkcioniše. Država ne poštuje sobstvene zakone. U takvoj atmosferi je pojedinac... I vi ste to sve osetili na svojoj koži? Ja sam to osetila na svojoj koži. Prosto se... Zamislite situaciju u kojoj, recimo, čekate 7 meseci da vam poreska uprava obradi zahtev da ugasite malo preduzeće. 7 meseci. Mislim, mene su zvali ljudi s neverovatnim pričama o tome kako ih sistem ih sekundarno zlostavlja. I time što to 7 meseci ne uradi, on vam oduzima pravo da tih 7 meseci, 7 godina, u mnogim slučajevima, Kraljevo imalo razne slučajeve, sećate se i Magnohroma i fabrike vagona i blokiranje Ibarske magistrale i samozapaljenja i samoubistava, to je jedan očaj u kom se čovjek nađe. I onda sam ja postala glas tog naroda koji prosto nije mogao drugačije da se izrazi, a da se to čuje dalje od
Hajde da se vratimo nekoliko godina unazad. Napisali ste otvoreno pismo, pre svega prvo otvoreno pismo je bilo Biljani Srbljanović, ukoliko se sećam. Da. To je bilo davne, 2000, davne. Sorry, nije toliko davno. Pa, 2014. ili 2013. Tako je, bila je godina izbora. Reč je o parlamentarnim izborima. Vi ste izveštavali, ona je videla vaš prilog. Tako je, kratak intro. Da, ja sam izveštavala 13 sati sa terena. Mislim, to je jako teško. Svako ko je čak bio i gost sad u ovoj ulozi, kao ja, zna da nije lako govoriti javno bilo šta, a pritom ste odgovorni za sve što ste rekli i uradili. I ja sam se uključila 13. put tog dana u 8 sati uveče, završila za taj dan svoje reportersko izveštavanje, otišla kući, obavila te majčinske poslove koji me svakako uvek čekaju i sela da malo se opustim i odmorim, istuširala se i prvo što sam na Twitteru videla bio njen tweet kako imam paradentozu i kako imam neprospavanu noć iza sebe. Lično, ja sam predugo u poslu da bi me to vređalo. Niti, mislim, kako bih vam rekla, ne može da me uvredi niko na taj način. Što će mi reći kako izgledam. Možda bi me uvredilo ako sam procenila u nekoj pogrešnoj, nekoj pogrešnoj misli, pa sam nekog time povredila i narušila mu pravo i slobodu. Ali po izgledu ne možete da sudite. Šta ste joj napisali? U javnom govoru. I onda sam ja prespavala noć. Ne zato što je jutro pametnije od večeri, nego sam preplakala celu noć, zato što sam smatrala da žena ženi u javnom prostoru, jer Twitter je javni prostor. I obi se bavite javnim poslom. Tako je, ne može da kaže. Ja sebe ne smatram važnom u toj priči, u smislu ona je meni. Mislim, jedna žena je drugoj ženi napisala nešto što nije smela. Njena reč u tom trenutku ima zaista težinu u javnom govoru. Neko je sluša, neko je prati, mnogo više njih, mislim, mnogo više ljudi nego mene. Ja sam prespavala, to jest preplakala, to jest plakala, ustala, počinjala, legla, ustala i napisala za 5 minuta to otvoreno pismo, jer sam se osetila dužnom da progovorim u ime svih žena koje na posao ponekad dođu i neispavane i sa dijagnozom koju naravno ne sme Biljana Srbljanović da postavlja u javnom prostoru, osim što nije tačna, njena dijagnoza ukazuje na veliko neznanje u smislu toga kako je to snimano i zašto je ona to pomislila, s obzirom da je profesorka univerziteta, trebalo bi da to zna. I između ostalog, samo sam se oglasila u ime tih svih žena, rekla vi ne znate šta stoji iza mog 13-satnog rada. Vi ste uvredili sve žene koje su noćas do 3 radile nešto za svoju porodicu, za posao, za kuću, za prijatelja, za... Vi ne znate šta se njima dešava iza pojavnog oblika. Ili znate i pravite se blesavi i pljujete od ozgo po svima nama. I to je odjeknulo ne u Srbiji. To je, mislim, prosto... Ja sam poslužila u jednom trenutku kao meta obračuna sa Biljanom Srbljanović, što je zloupotreba medija, ali pošto sam neko iz medija, bilo mi je jasno, pa sam vešto to izbjegla. Svakako ste i objasnili u tom pismu odakle vam ožiljak na licu. Objasnila sam i da, ja sam u jednom trenutku rešila da se outujem, kako bi rekli i moji klinci, odnosno da javno iznesem šta je deo mog privatnog života, a sve u cilju toga da pomognem. Ja sam žrtva porodičnog nasilja, fizičkog nasilja najpre, koje je vidljivo i prosto sam osetila potrebu da ženama dam snagu i hrabrost da izađu i kažu, jer to nije sramota, to se dešava svima. Statistike, ja sam dugogodišnja aktivistkinja Udruženja građanki, baš zbog toga. I svaka žena koja je uspela da izađe iz toga, zahvaljujući toj snazi koju date kad kažete, evo ja sam. Vi mene poštujete, mislite da je to što govorim i pišem dobro i važno, neke se stvari menjaju, mogu da utičem na više ljudi. Ajde sada da izađemo i da kažemo mi smo žrtve nasilja i mi to više nećemo trpimo.
Znate, i meni, mislim, ja više nemam problem s tim, imala sam, jer to ne prašta ni jedna sredina, dobijete odmah etikete razne. Posle tog otvorenog pisma, ubrzo, napisali ste još jedno pismo? Napisala sam još jedno pismo otvoreno vlasniku radio televizije Pink, odnosno RTV Pink International Company. I na to sam bila primorana zbog nerada institucija i nepoštovanja rokova koje su same sebi dale. Dakle, nakon što ja sam dobila otkaz po desetogodišnjeg ugovora koji je bio produžavan 10 godina svaka 3 meseca. To je jedna posebna tema o kojoj se da pričati, jer ostvariti prava... Pitate se kako je to moguće, ali je to moguće. Da, da, i ja nisam usamljen primer, to hoću da vam kažem, pogotovo u našem poslu. I probala sam da to rešim mimo javnosti, kako bih vam rekla. U smislu da sam se obratila televiziji Pink da mi pošalje te ugovore, da mi pošalje dokaz da su doprinosi svi po ugovorima uplaćivani. Oni su mi se obratili pismom, rekli da je sve uplaćeno, ja sam se obratila fondu PIO, tražila dokaz o tome, tamo su mi rekli da nemaju dokaz, da ne postoji dokaz, iako je sistem umrežen, to znaju svi oni koji su probali da neko to pravo ostvare. I dovedena sam u situaciju, mislim, kako bih vam rekla, ja i većina nas koji smo tako poslovali sa tom kompanijom, to je s televizijom, nismo imali zdravstveno osiguranje, nismo imali zdravstvene knjižice, nismo međutim, imali... Međutim, vama je to bilo preko neophodno? Da, ja sam, mislim, i sebe i dovela u neko zdravstveno stanje sada lošije nego što je bilo iz tih razloga, ali kažem, to ostvarivanje prava koje vam država garantuje i zakoni vam garantuju, a institucije vam ne daju. To je prosto nešto čime moramo da se bavimo svakog dana, u svakom pogledu, svako pojedinačno, zato što smo mi, dno nije nerastegljivo, to je neko rekao nedavno. Osim odjeka u javnosti, posle tog otvorenog pisma, da li ste dobili možda neki odgovor? Ja sam dobila odgovor u vidu pisama, sa lepim logom na finom papiru, da oni u Kraljevu ipak nisu u pravu i da se to još uvek ne vidi, ali vidjet će se. Na moje pitanje za koliko nisu imali odgovor, tako da ja i dalje čekam. Ostvarivanje prava na sudu u toj vrsti sporova je gotovo nemoguće, verujte mi, jer ja sam se razvodila kao žrtva nasilja i majka tada dvoje maloletne dece 4,5 godine. To je najduži proces u istoriji osnovnog prvog suda u Kraljevu u poslednjih 50 godina. Znate, jer je poveravanje maloletne dece prioritet nad prioritetima. Razumete, tako da... Kako se osjećate posle toga, moram samo to da vas pitam, da vas vratim, kako se osjećate nakon tih 10 godina radeći za određenu kuću, i kada treba da ostvarite prava, niko vam ne izađe u susret? Osjećam se loše, naravno, koji svi. Nije ni za kakvu utehu to što ja znam da mnogi ljudi imaju iste probleme. To je ovo što nas opet vraća na početak. Ljudi se prepoznaju u tome o čemu ja govorim, odnosno pišem, jer nisam u prilici da govorim javno. Ja sam prestala da radim na televiziji Pink zato što nisam propagandistkinja, ja sam novinarka. Ja sam školovana novinarka, radim to 4. veka, evo već. Radila sam za apsolutno sve vrste medija, dakle od štampanih do elektronskih. Imam ogromno iskustvo i znam šta ne znam. Tako da se nisam mešala u to što ne znam, ali nisam htela da radim po komandi i ispostavilo se da sam izvukla deblji kraj, što sam i očekivala, iskreno da vam kažem. Ali ja verujem u to da će vreme pokazati, mislim, kako bih vam rekla, na kojoj ste strani bili kad je trebalo da se opredelite. Ja imam i materijalni dokaz da nisam ćutala. To je moja obaveza kao novinarke, kao građanke, kao majke, kao prijateljice, kao koleginice i ja od toga neću odustati. Sad, koliko ko od nas izdrži. Znate, mnogo je teško kad znaju da ne mogu da vas ucene, onda pokušavaju da vas na druge načine ućutkaju, pa onda ne možete da se zaposlite nigde. I vi znate zašto ne možete, jer ste napali sistem, napali ste nešto u što se ne dira. I vidjet ćemo.
Svakako verujem da ćete uskoro naći možda posao. Da li vi očekujete da ćete naći? Ne očekujem da ću naći posao, pogotovo posle toga što sam napisala otvoreno pismo, opet da kažem, na jednoj od društvenih mreža. Kome? Predsedniku države. To otvoreno pismo se odnosilo na stanje u državi, ali to vam je, mislim, kako bih vam rekla, to je mogo da napiše i neki malo pametniji đak završne godine srednje škole. Neko ko sad ima 19 godina, neko ko je rođen 2000-te, je mogo isto to da napiše. Mene to poražava, moja su deca, mislim, tih generacija. I potpuno je porazno da na proteste idemo zajedno. Neko je tu debelo u nečemu pogrešio. S druge strane, iako ne radim, ja sam i novinarka. Mislim, to vam je to kad vam uđe u mozak, taj crv, to nikad ne izađe. Ja naravno gledam, pratim sve što se dešava i onda kad otvorim na internetu dnevne novine, magazine, šta je dostupno, nije, pogledam i u jednom danu je bilo 5 samoubistava u Srbiji. Tog dana kad sam ja napisala to pismo. Samo su ti naslovi iskakali. Znači, postoji, imamo veliki problem, predsedniče. Ljudi se ubijaju, mladi, stari, bolesni, zdravi. Zašto? Postoji jedno beznađe veliko. Postoji jedna velika neizvesnost. Šta će se dogoditi? Jer će se nešto dogoditi. Te lažne slike u koje mnogi veruju, njihovi izbori, ja nikome ne zameram prosto izbore u životu, niti kod nas ima na to pravo, ali s druge strane, vi imate javno ste odgovorni za nešto. Niste vi pojedinac, vi ste deo jedne zajednice. Vi ste odgovorni prema svojim komšijama, prijateljima i oni prema vama. Dakle, i to se odnosi na kolege i na, kako bih vam rekla, na sve socijalne kontakte koje ostvarujemo. Narod je užasno napet, nervozan, zato što je u stalnoj neizvesnosti od, da ne banalizujem, nego prosto da dam primjer od toga da li će seljak moći da proda to što je posadio ili uzgojio ili, ne znam, odhranio od stoke, do toga da mladi ljudi odlaze. Evo, moj mlađi sin završava srednju školu i ja već 4 godine samo s njim listam planove gde će on ići, kada završi fakultet, naravno, jer samo je još to ostalo. Zamislite kada neko ko ima 18 godina kaže, pa ostalo mi je još samo da završim fakultet i kao Srbijo, ćao, nikad više. I to je mnogo teško. Ja kažem, pa, mislim, čekaj, stani, možete nešto promeniti? I on kaže, beži, bre, spremaš se za proteste, a kao da se promeni. Šta će se promeni? Kad ja tebe gledam već, eto, toliko godina, nije se ništa promenilo, samo imamo probleme. Posle tog otvorenog pisma... Da li je to otvoreno pismo izazvalo neke reakcije? Pa izazvalo, uvek, znate kako, ne možete to da sprečite na mrežama, to je globalni problem svetski, da vam neko nešto pokrade pa da malo izmeni pa da uradi ovo ili ono, ali rizikujete kad vi to napišete, nazovete ga tako i ostavite javno otvorenim, vi... Mislim, u mom slučaju ja sam dugo tu i znam šta bi moglo da se desi. Pa, mislim, neću naći posao. Pojavila mi se policija uveče u stanu. Policija i hitna pomoć. Šta se dogodilo? Pa, neki su smatrali da će se ubiti. Ko je smatrao da ćete se ubiti? Pa čak i prijatelji neki su bili jako zabrinuti jer su znali, znate, kad radite dugo novinarski posao, vi nikad ne možete da otresete sve što u toku dana upijete ispred vrata. Vi ostavite deo nečega, ali sve te slike ostaju u vašoj glavi. Jednostavno vas to jede iznutra. Ja govorim, da ne govorim, verovatno ne bih sad bila u ovom studiju, nego, mislim, kako bih vam rekla, ipak smo u jutarnjem programu, ali ljudi jednostavno žive pod velikom napetošću, neizvesnošću, zadovoljavaju se malim i imat ćemo veliki problem da ih pokrenemo, jer više nikome ni u šta ne veruju. Ni u šta ne veruju. Ne veruju u sistem, ne veruju u pravosuđe, ne veruju u zdravstvo, ne veruju u prosvetu, ne veruju, kažem to, ne veruju lekaru, ne veruju sudiji, ne veruju nikome.
Kako ocenjujete sada stanje u medijima? Grubo pitanje, ali moram to da vas pitam sa obzirom na to da ste... Ne postoje mediji kao takvi, oni samo fizički postoje, jer ono što bi mediji trebalo da budu, dakle ono čemu je trebalo težiti nakon nekakvih promjena u državi svojevremeno, je preraslo u svoju suprotnost. I mi smo došli do kraja jedne ere, s tim što je tu eru, razvijena društva su tu eru prevazišla pre 20 do 30 godina. Mi sad nemamo, mi imamo propagandu. Prvo, mislim, nacionalne frekvencije, odnosno etar, odnosno taj prostor koji se daje emiterima da plasiraju svoj proizvod na širem tržištu je nešto što pripada svim građanima Srbije. I svi građani Srbije imaju pravo da to imaju dostupno, i da na kraju krajeva to što plate, da za to proizvod i dobiju. Oni neće da plaćaju, mislim, ja vam govorim o sredini iz koje potičem, to su obični ljudi, normalni ljudi koji čitaju novine, gledaju televiziju, ali nisu na internetu, malo su stariji ili su mnogo mladi pa ne čitaju i ne gledaju. Mediji sve više prelaze na mreže društvene, na internet, mediji odatle kradu teme, promovišu neke ljude, mislim, kako bih vam rekla, i to je mač sa dve oštrice, vidjet ćemo u što će sve da se pretvori, postoje čitave histerije i ružne stvari koje se na tim društvenim mrežama dešavaju, isto kao i u medijima, i ni to nije nešto što može da se izbjegne, ali ne znam, vidjet ćemo. I za sam kraj želim da vas pitam, da li vam nedostaje posao? Užasno mi nedostaje, ja sam jedna radoznala osoba i mislim da su svi novinari u stvari radoznala dečurlija koja misli da može da popravi svet, ali mi nedostaje ovaj posao, ovaj prilog koji ste videli sada, nedostaje mi to da tragam za jednom pričicom, čula sam u nekom razgovoru uz put da postoji nešto i ja sam za tim tragala, verujte mi, 7 dana. Trebalo je da dođem do tih fotografija, do tog parčeta koje je ugrađeno, do mesta gde je sigurno, da nađem istoričare. To je nešto mi nedostaje, informativni program mi uopšte ne nedostaje, zato što mislim da je propaganda jedno nečasno zanimanje, odnosno baviti se time u medijima je nečasno. I smatram da svako ko baš u ovim trenucima odluči na kojoj strani biti, sutradan ima pravo da kaže ili ne kaže više išta. Zato što kad je sve dobro, onda nema potrebe, niko od nas ne mora da bude heroj. Mi smo svi iznuđeni heroji, zato što je vreme tako. Vi ste heroina savremenog doba, eto slobodno mogu reći. Hvala vam što ste vi časno obavljali svoj posao. I mnogo vam hvala što ste bili sa nama u emisiji Jutarnji kafu. Mirela, puno hvala vama na pozivu vašoj televiziji. Naša televizija počinje da se gleda. To sam shvatila kad sam dobila poziv. I nadam se da iz ovog razgovora smo uspjeli nešto da prenesemo kao bolju energiju za promene.